gledaci. Šalje Miljan, ostavljam bebicu, s Miljanom imam neki konflikt, ono, ponekad. Bebica mi zamerio to nešto, ja ću mu dokazati da to nema veze. Šta ti je zamerio? Pa to što misli da smo flertovali, to što mu neko rekao da se me nešto, Teodoru, te priča kako ću devatan za strug, šta već, vidjet će do kraja, dok ja budem bio tu, da to nema veze sa tim što je on. Znači, negiram. Negiram, naravno. Mislim, ja sam rekao da bi ona prva uzela i to sama rekla, to što sam je češnjio kosu, jesam češnjio, nisam to doživljavao kao da češnjam ono, devojku s kojim bi bio i ostalo. To što sam ja na početku bio rekao, to sam rekao kao jeste, ali nema veze sa tim. Svi ovdje znaju da sam emotivno zauzet napolju, s Teodorom uglavnom kad pričam. Pričam o toj devojci, to se čuje na kamerom, to svi znaju. Pričamo o njihovom odnosu, to je to. Što se Miljana smeje? Pa ne znam da se smeje. Jel brojiš? Mogu? Da. Dobro. Tako da ostavljam bebicu, vidjet će na kraju da to nema veze s tim. A o Miljani nešto? Kako? O Miljani da nam kažeš mišljenje. Pa mislim, ono, onda me tu pecka. To mi je obaveza, ljudi, mene, ja znam tačno što svi mislite svi. Pa nisam htio da produbljujem. Mi sad imamo da priča o odnosu Teodore i njega, ne o bebici. Bebici ne mi priča, ja želim odnosu njega Teodore. O bebici pričaj. Dobro je, dobro, pusti ga nekako, on je razjasnio zašto je loš sa bebicom. Pa nismo mi loši. Dobro, zašto ste imali kom? Uvredio me tu nešto, ja mu to ne zameram. Okej, nema veze, vidjet će, mislim, dokazat ću. Okej. Vidjet će. Što se tiče Miljane, tu me prozivala za to da sam latentni gej, okej, ona može da kaže da mene šta hoće. Jeste dobra, ali imate prebačaje neke. Traži mi viršle, ja je dam, ja njoj tražim kokolo, ona mi da. Te neke stvari su, kad imamo to nešto, su korektne, ona ima te neke prebače. Ja vidim ih prema drugima kako se ophodi, ima tu dobrotu, ali ima prebače gde kolje, ne jebe sistem, znači ide ono u kosku, baš vređa. Vređao sam ja nju, vređa li ona mene, ne znam, sinoć mi nešto dala neku pustiljinu. Najnormalnije funkcionišemo te neke stvari. Kada ona potkače mene, ja nju nisam. Tako da. Ti si prvi počeo s obijenjem požara. Da, okej, ja sam nju otključao, evo, mislio sam da nećem. Okej, ja sam otključao bio kofere, razdelio šminku, mislim, otvorio sam ih, devojke su uzele te šminke. Ne, jeste. Ti si držao onaj džak kad su, aj, nećemo da se sećamo. Ne, nisam ja držao džak. Svu se foreno šminku. Ne. Bila je slađa i šan su bili kad je to bila. Tri galaksije kofera su bila prepuna. Za kofere, da, ja to nasporao. To sam rekao i odmah, kad je rekao Darko. Na koji način, ja znam. Kad je rekao Darko, kako se zove, da su obijene kustanu, ja sam mogu ustati. Ti si pokazivao koje su police njene, ja sam sećao. Kako? I nosio došao. Nije ni bitno kada, ali jesi govori, ovo su njene stvari, ovo je njena polica. Jeste. Dobro, to je direktna umešanost, imaš ti pravo. E, okej, ne, ovdje je bio priča o koferima, ja kažem, ja sam odmah ustao kad je Darko rekao, ja sam prvi ustao i rekao, da, ja sam ih otvorio, to je to. Dobro. Znači, ništa nisam lagao, sakri i ostalo. Okej. Ali za neke druge stvari nisam radio. Koga si poslao u izolaciju? Poslao sam nju, ostao sam bebicu. Miljanu si poslao, sačuvao si Nenada, izvoli Miljana. Ovako, ja, što se Nemanja Gačića tiče, ja njega nikada nisam uvredila, ali naravno, istinom uvrediš ljude, istina u današnje vreme najviše boli. Moj subjektivni osjećaj, ja ne garantujem, ali na osnovu dela koja pokazuje ovde i ta nadmetnutost, tako je, i sa Jovanom pravi tu neku pričicu, i sa ovom devojkom, i sa onom, da isključivo radi da bi oprao sebe. Smatram da osoba ne postoji na polju, smatram da je latentni gej, to je moje mišljenje. Ja podržavam i družim se sa gejevima, ali on je pederčina u duši, onako ljigav, podmukao, svašta možeš da očekuješ od njega, svašta možeš da očekuješ od njega, u stanju je da ti zabode nož u leđa, kad se najmanje nadaš, ja sa njim nisam imala ružnu reč, lošu reč, čak smo i pričali, sve najgore imao prilike da mi ispričao svoji supruzi, o majci, njegove dece. Pa reci, ja sam ti rekao, ja ti svaki put kažem, reci šta sam rekao, ti ne kažeš ništa. Ispred rehaba, da bi se oprao zbog čega je izašao iz braka. Šta ti je rekao? Mislim, ne želim ja to da pričam, ako su snimili, ako postoji klip. Pa jesu nego da čuju učesnike. I ne znam se, pre mesec i po dana je bilo, ne pre mesec i po na početku realitija, prve dve nedelje, nikad mu nisam uputila jednu ružnu reč, naravno, prvi obio moje kofere, ja naravno krvavo zarađujem i ja ne zarađujem na način na koje ostale devojke čast izuzetcima zarađuju. Nikome ne sponzoriše, radim debelo da bih možda i dam dvomesečni honorar da bih kupila
svu tu kozmetiku i šminku koja mi je neophodna. Tri Galaxy kofera su bila prepuna, nije bila šl kozmetika i da je bila i kod Kineza kupljena. Znači, puni su bili koferi, Stefani zna koliko pudara, koliko svega je tu bilo prepuni, nisu mogli da se zatvore. Da ne pričamo o original parfemima. I pre neki dan, gle čuda, ja sedim na njegov krevet, pošto je odmah tu moj, i tražim nešto, ja mislim, tunjevinu. Da sam tražila da napravim one tostiće što me matura naučila i sednu na nešto tvrdo. I odmah, bez jebanci Ivana, i odmah osjetim onako, po, i dodirnem to, pitam čije je ovo jakna, kažu Gačićeva. Ja sebi dam za pravo, ja sebi dam za pravo da gurnem ruku u džep, kad ono, moj Boni Bons, to su oni dečji parfemi, znaš Ivana? Znam, oni mali šareni lepi. Tako, i ima i parfemi, ima i dezodoransi. Boni Bons dezodorans. U njegovoj jakni, baš u njegovoj jakni. I, naravno, gle čuda, neko mu je podmetnulo. Pre neki dan, pre 10 dana, isto nađem tu jaknu. Bila je ovde, lažem. Svi su spavali i ja, naravno, nekad dam se pravo Đedović dok je bio tu, da mu samo brknem u bade mantra, da uzmem u paljač i brzo se sklanjam da me slučajno ne vidi oko kreveta i vratim ga odmah na mesto. Dam sebi za pravo da preturam po tuđim jaknama, jer na ringli nisam mogla da zapalim. Kad, naravno, da nađem u paljač koji bih vratila, kad nađem Milano pudere, Seforine pudere, 4 komada, u istoj toj crnoj jakni, ja sam naravno napravim luda, to mi više ne treba, meni je stigla kozmetika i sada, i apsolutno sva najnovija šminka, nađem 4 i kunem ti se Ivana životom, kao za Boni Bons. Noć je bila, mislim, jutro, 6-7 ujutru, 4 pudera Seforina, nađem u njegovoj jakni svoja. Jesi uzela to? Ne, nisam. Ostavila sam, kunem ti se Ivana, ostavila sam, tražila sam upaljač, ostavila sam i onda povezujem, nisam znala ni da je njegova. Mislila sam čak da je majčicina jakna, videla sam da je muška. I onda Ivana, nađem Boni Bons. Kako si napravila kao za taj dezodorans? Boni Bons dezodorans. Isto tako je uzeo i moje pudere. To ne znači da nisi mogla ti da ga ubaci da bi napravila frku sam. U istoj toj jakni, ima da kunem ti sa životom, ja se time ne bavim. Pogotovo tim prljavštinama da poturujem tuđe stvari. Iako meni poturuju tuđe gaće i ostalo, nađe Boni Bons. Dok Slađa spava, otvara njen kofer, uzima lažne maramice, uzima dezodorans, uzima CD-vitu. Znači sve tuđe koristi, nešto fascinantno. Ima pun džak, znači ne znam, hrana. Ona će dođe da uzme Božinu hranu. Ona kaže da si je ti pokrao. Nikada u životu. Ja delim sa Slađom hranu i o hrani ne bih uopšte. Kao što sam uzi, nemam problem. Uzi, kažem, otkućao sam konfere, tako ne bih u problemu kažem. Nisam uzi, to je to. Naravno, to pristaje njemu. Meni je sestra moja, imala sam zeleni, žuti, roze. Dva su nestala, jedan su konošla kod njega. Nemam ni pojma, ja sam to prvo. Nešto deči. Tako da sestra, kad bude slala, da, budućnosti, ona jedina to koristi. Pederske. Kao što se zna ovde kad prođe neko s nekim parfemom koji ima samo kući, oseti tačno zna da je uzeo neko parfem. Ja moram da se prskao taj parfem. Možda nisi koristio. Ne, Ivona, tako, šta će mi? Ne, okej. Do Kirkija koji mi je Terza vratio, koji je takođe bio kod njega. Terza mi je vratio. Ne, ne, što se tiče Nemanje, stvarno, dečko, ovde nikom ništa ne uzima. Što se tiče higijene. Mogu samo da dam. Meni daje, ja nemam. Ja pričam o hrani. Ima dezodorans, čovjek svoje. Ona kaže da je meni smešno. A ne verujem da je on uzeo, majke mi. On ništa. Nikom ništa ovdje nije uzeo. Kad sam bila u zatvoru, ostala bez parčeta hleba, da ne pričamo o kosmetici, šminci, koferima, garderobi. Zamisli ti ko je to bezobrazluk. Đedović i Kačavenda izvade sve, sva sreća u ovoj rečici je bila. Ja sa njim nijedan konflikt nisam imala do tada. Zamislili se ljudi, kao hijene su nagrnule, kuma kaže ja to nisam mogla da gledam, mislili su da sam diskvalifikovana, ja sam u zatvoru bila te večeri. Svu moju garderobu, ajde bez obrazluk, Kačavenda izvadi Đedović, oni sakupe i bace u zelenu kantu. Ja posle pitam produkciju, naravno oni mi kažu, to su kante istrešene, đubretari ne muvaju po kanti da vidi. Zamislili bi se obrazili da Đedović i Kačavenda i Bojana tu i koji još Tamara TikTok vadila, da ne izostavim nekog. Vadili smo ja i Slađa isto, kad bile tvoja nekada garova. I Slađa, zamislili taj bez obrazili da skupiš te džakove samo kada bih mogla klip ili ako postoji da saznam. A da nije Jovana Cvjanović taj parfem podmetila, ona je Anđela.
volela, vole to. Hipotetički, kad bih saznala to da radi. Mislim, neće sad, možda radi to. Možda je bilo ko da stavi to. Ne znam ni gde to stoji njoj. Znači, ja ni jedan kokulica čovjeka nisam imala, tamo. On je delio moju šminku i kozmetiku kao da je on kupio, možda ja dva meseca sedim ovdje u realiću da bi to priuštila sebi. Uzimala Milice, bre, neće svoje uzme uzme Milice. Milice Kovala, zato je bila prka oko svega toga. Samo da mi je znati koji je to, koje je to zlo da ga baltetiram i zlostavljam psihički do kraja realitija, koji je kad su kuma i Đedović izvadili sve iz reke, bacio u kantu te stvari. Okay. Jovana, pokaj Jovana, opijaš kofera, latentni gej, ja geve poštujem, gevi su tvoji drugovi, si ti pojavnula to? To je to. Gevi su, Ivana, Ivana, ja geve poštujem, gevi su dobri ljudi, gevi su moji prijatelji. A ovo je naravno, i družim se sa gejevima, ovo je pederčina, ligava, smrljiva. Pošto je Bebica jedan dan rekao, Gačić je sve, samo gej nije, za to mu se zahvaljuje. Jovana, si ti podmetnula to možda pošto si loša s Nemanjom. Nisam, ja njom smo dobri. Pa ne, mi si komuniciramo, ali smo sad. Mi se... Dobro radile ste to ti, Anđela. Dobre, Ivana, može bilo ko kome ovde da podmeti. Pre neki dan je Lakić, ja i Lakić smo našli patik od predsjednika. Da, baš je neko njemu podmetuo moj boni boni. Pa možda da bi se još više ja i ti svađali, na primjer. A kako je taj neko znao da ću ja sesti i osjetiti? A kako on je osjetio? Možda si ti ubacila pa si namjerno napravila prič. Možda sada bude 100 varijanti. Ja se izvinjavam na postavku. Ali ona da je ubacila, ona bi tada to izvadila i rekla šta je ovo. Tako je. Ona bi tad napravila fake dramu, rekao bi vidio ovo. Da, kako niko drugi ne naše gol, mislim, dajde. Zato što je krevet do krevet, Ivana, gledaj. Da, razumem. I ja sam sela na njegov, izvini ovako na njegov, i tražila tu njegov. Ja sam uzela taj pažem i stavio sam ga da ga ona nađe. Pa daj, mislim, ako već to tako gledam. Ja da sam uzela taj pažem, mogo sam da donese ga stavim u moj garderobe. Tako da znate, ljudi, kad kažem pederčina, ne vređam ničiju seksualnost. Naravno. Pederčina, ligava, smrdljiva, odvratna, ono, podmuklo, podmuklo džubre pedersko. Kad kažem peder, da se ne uvredi neko jer imam drugove geve, to su divni momci. A ovo je, pored toga što je latentni gej, ja sam ga razotkrila, to ga najviše voli. Pričao mi je kako vozi rolere po kotežu. Zamisli ti muškarica vozi rolere sa nadlakticama. Pa onda zamisli muškarica koji češlja lutke, koji plete kikice. Tako da sam ga ja razotkrila i to ga najviše voli. Ali naravno moje razotkrivanje je bilo posle obijanje kofera i da nije obijanje. Bio kofer, ne bih se libila da iznesem svoje mišljenje o ovom malom smrdljivom pederku. Ivana, samo zbog Gačića, on i ja, ono što, ja sam tebi uspavao, on je rekao da ti ništa nisi kriv, ja njega ništa ne krivim za taj odnos što je Teodora i ono što su imali, jer Teodora je sama trebala da stavi tu distancu i da prestane se družiti sa njim kad su počelo povezivanje ta. Što? Latenci gej. Nije, opet, kažem, možete kažete za njega šta god, ja tvrdim da nije. Ti si ti skotežan? Da, zato što prvo u dom si na dva minuta smo kuće od kuće. On nije živeo tu, čak ja nisam ni znao, mada ja sam tu mnogo manje vremena provodio poslije. Tako da, to nije to mogu da pričaju, da mu kače, to garantujem da nije, zato što znam. Pa ne, to bi se prvo što bi se to čulo. Pa da ti misliš da je tog opredeljenja ti bi mu dao te odlade da se druži s njim. To bi se znalo, to bi se znalo drugo, znam i moje drugarice i koje su bile s njim i koje su bile zaljubljeni s kojima je ona što imao, tako da to je budalaški očist. Hvala. Gde je Bojana? Gde je Bojana Pavlović?